ili poznati kao Mali Marko. Pre nego što počnem, moram da vidim da li mi je učiteljica došla. Ako je došla, ne smijem da grešim da bi dobio peticu iz srpskog. Ne veze, sad ću da krenem. Kad sam završio prvi razred, jedva živo sam upisao drugi. Ne zato što sam imao loše ocene, nego zato što nisam hteo da budem drugorazredni učenik. Učiteljica kaže da dobri đaci ne smiju da prepisuju. To nije istina. Moj doktor koji je dosta pametan stalno meni nešto pripisuje, neki sirup, lep, ovo. Također učiteljica kaže da đaci ne smiju da koriste puškice. To nije tačno. Moj brat na Vojnoj akademiji ne odvaja se od svoje puške. Moj tata kaže da su u njegovo vreme decu vukli iz uši. Blago se njemu, jer kad god te vuku iz uši moraš da dobiješ i tortu i rođendanski poklon. Mene učiteljica stalno tera da zagrejem stolicu. Ja sad radim na tome, ali me zanima šta ću da radim kad prestanu da rade radijatori. Dosta škola za sada. Eto, na primjer, sad ću odraslima malo. Ja te odrasle stvarno ne razumem. Eto, recimo, podrigivanje. Kad sam bio mali, mama me nije puštala na miru dok ne podrignem. A sad kad podrignem, samo mogu da dobim šamarču. Jednom kad smo ja i tata išli kod lekara, on mi je zabranio da uvedem svog psa unutra. A zato je njegovo pečeno prase moglo biti. Ja sam mu rekao da to prase tu nema spasa, pečeno je. A on je rekao, ne vodi on prase kod doktora, nego jednog majmuna. A ja sam mu tako odgovorio da ako vodi majmun, onda je pogrešio stranu preko pute veterinarske. Također, tata se ove godine toliko ugorio da kada smo se na moru igrali za kopavanje u pesku, morao sam da unemim radnike sa buldožem. Ipak najčudnija osoba na moru je naša komšinica Ivana. Ona čim ode na plažu pita gde je solarium. Ona se toliko plaši sunca da od zaštitnih faktora koristi pancir. Jer da Ivana nikad ne ide na onu plažu gde mi idemo, nego na neku, kako se zoveš, humorističku, tako. Ja sam jednom pitao da me vodi na tu plažu, ali ona je rekla da nisam adekvatno obučena. I za kraj nešto o fudbalu. Fudbal, muškarci znaju zašto, žene znaju zašto, cucle, bebe znaju zašto, Grand produkcija, niko ne zna zašto. Još jednom da čujemo, to nam je bio,